prepodobný Tadej Vitovnički. Bio je seljačko dete iz sela Vitovnica, postradalni Tadeja posta. Jednima poslanica, kakve su misli tvoje, takav ti život će biti, da li su s mene ili s mene, na raj ili pako sliči. Detinjstvo beše mu teško, jer poče da boluje borbu za život i zdravlje. Sade da vojuje, kakve su misli tvoje, takav ti život će biti, da li su s mene ili s mene, na raj ili pako sliči. Kad sazna da mu možda godina osta tek pet, hrabro je odabrao manastir nego svet. Kakve su misli tvoje, takav ti život će biti, da li su s mene i s mene, na raj ili pako sliči. Otada Bogu je verno i dugo služio nevoljne savjetima, tešio, hrabrio, kakve su misli tvoje, takav ti život će biti, da li su s mene ili s mene, na raj ili pako sliči. Jer anđeo Boži mu javi, bit će to njegov krst, a da će ga kroz iskušenja voditi Boži prst. Kakve su misli tvoje, takav ti život će biti, da li su s mene ili s mene, na raj ili pako sliči. Molitvom ovo jednoge od neduga lečio, hrišćansku ljubav i mudrost svakome delio. Kakve su misli tvoje, takav ti život će biti, da li su s mene ili s mene, na raj ili pako sliči. Narod ga smatraše svetim, još dok je bio živ, reči Tadeja se pamte, kazo ih duhovni div. Kakve su misli tvoje, takav ti život će biti, da li su s mene ili s mene, na raj ili
pako sliči, na raj il pako sliči.